Znači, evo, našli smo se na Zvonetjoj kada je pošten pust ove naše kraje 17.1. koji svako leto, nažalost ovo leto je kako je, mjeri su nas zabranili da imamo neku veću feštu, zato smo samo od 10 našli mjesni odbor i udruga Zvonetski zvončari, obesili smo pusta i to je to. I nadamo se da će k letu biti bolje.